pratimo broj pregleda koji se vrši u COVID ambulantama, posebno u Beogradu, i tu se jasno vidi smanjenje na početku ove nedelje u odnosu na prošlu. Dakle, u prošloj nedelji je recimo bilo u ponedeljak 632 slučaja sumnje, a ovog ponedeljka 488. U utorak prošli je bilo 566, ovog utorka 363, što jasno pokazuje da taj pad ide, da kažem, rutinski. Obično subotom i nedeljom se smanjuje broj onih koji se javljaju, pa se ima utisak povećanja, ali to se dešava svake subote i nedelje, pa je posledica, da kažem, navika da se kod lekara ide ipak posle vikenda. Dakle, svi ovi pokazatelji ukazuju na to da se mi nalazimo u jednoj situaciji postepenog smirivanja i prelaska iz jedne jasno nepovoljne u jednu nesigurnu situaciju, i to je trenutno ono što imamo. Vrlo je bitno, posebno preko vikenda, i dalje sprovoditi mere, voditi račune o kontaktima, zapravo izbjegavati kontakte, nositi zaštitne maske, koristiti sva upozorenja koje smo do sada davali, i to je ono što je trenutni presek naše situacije.